tehnička podrška, izvolite. Alo? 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 Nema veke, alo, zaboravi sve što bilo, jedno srce dosta te molilo, 5 minuti odavna čekalo. Jedno srce dosta te molilo, 5 minuti odavna čekalo. Alo, tehnička podrška, izvolite. Alo, hej, da li je to tehnička podrška? Tehnička, izvolite. Ako može da dovaljaš malko da ga podržavaš tehnički? Što da podržavam tehnički? Kako što? Da dođeš ovim malije da ga podržavaš malko. Vidi gospodin, da ti kažem, moj razgovor se snima. Nemoj da me tupiš, zašto ke te najdem koji si... Ke ti go puštim, brat mi ima da bide... Nešto. Ove, hej! Zoran, hej! Ove, brat bi ovdje, be, hej! Ame Goran, Ti si... Kako sam te dupal, hej! kako si me dupil, be, ja ne te poznam, be. Pa ne možeš da me poznavaš, be, po telefon. Kaj možeš, hej! Što ne me baraš na mobil, ne be? Slušaj na be, slušaj. Ne me varaj na telefon, ne me budi. A? Oh, no, ne. Ide me! Ne poveki. Brate, Ne varaj na telefon, ne me budi dosta noće. Ne pišvaj ovdje pisma, ne me čekaj, ne poveki. Nema veke, alo, zaboravi se što bilo. Jedno srce dosta te molilo, 5 minuti odavna čekalo.